Ramete, nemoj prema unutra gledat, nego van. Tjeraš konja, tjeraš. Još. Tako, gledaj iz prsa gore, gledaj van. Peta dolje, još pet dolje. Još pet dolje, još. Tako da ti je dugačke noge i stremen. Stremen mora biti dio noge, ne ide stremen napred nazad. Peta dolje, još peta dolje, gure. Peta dolje. Malo potjeraj vanjskom nogom. Staviš ti tu vanjsku nogu iza. Iskreno. Pa stavi još na drži. Stalno nek bude vani. Nek bude od traga. Ne vani, od traga. Sa gore, peta dolje, još peta dolje. Drži vanjsku nogu iza.